Evo ga, nova partijica, nova borba. Ajde, stalno 2200, u čemu je što? Pa ne mogu nikako dobaciti do boljih igrača. Moram nešto si to poštelati. Ali onda, dobro, vidjet ćemo. Razmišlja. Ajde, E4. U vugla. Razmišlja po potezu. Čemu toliko razmišljanje, prijatelju? Prijatelju, čemu toliko razmišljanja? Sad šah ili uzet tu? To su mu dvije opcije. Možda sad lista knjigu. Valjda ne lista. Lista knjigu pa da vidi šta piše. Dobro, knjiga bi mu rekla da je ovdje sad lovac B4 ili konj C6. Da vidimo šta kaže buk. Šta kaže bukvar. Lovac B4 kaže bukvar. Dobro, lovac D2. Uzeo. Dobro. Sad je konj C6 po teoriji, pa dama F6. Na rohadu dama F6. Da vidimo. Šta kaže bukvar? Čeka. Ošla minuta i pol. Prijatelju, nećemo tako u Evropu. Razmišlja. Ajde, konj C6. Ovo se sad osjećam kao da igram na 10 minuta. Kao da igram laganini. Gledaj, rating 2437, sporo, ko puž. Koliko dobijem? 5 bodova. Sporo, ko puž se dižem. A dobro, sam si kriv kad nisam skužio onu foru da je treba u startu stisnut. Jer se u startu puno dobio, a i gubi. A ja se uhodao. Sad vidim da mi piše tu g... A, dobro. Dobro, rok. Rock'n'rollka. Dama F6 je potez. To znaju svi. Konj F6 isto može. Konj F6 može. Konj D5, tako je. Lovac B5. Lovac B5. Ti, di, di. Ti, di, di. Di, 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 di. Ajmo mi ovog čvaknut. I ajmo mi ovog čvaknut. Kad si bila mala mare, kad si bila mala mare, volila si more. A sad si naresla, ajmo dama G4 u napad. To. Ne mogu sam uzeti konj C6 duplat, ali konj F5 mi je primamljivo da igram na napad. Nikad neću zaboravit, nikad neću zaboravit. Će C5 igrat. Dama G3. Pa možda hoće, možda neće. Ne znam, teško mi je reći. Onda dobijem točku D6. Ako gurne ovo. Onda točka D... A, ne znam više. Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Je li ovo moguće? Konj E6 šah, ako ode tamo. Matna igra neka. Možda je, možda nije, Bog zna. Probao bi. Konj F6 šah. Šta je ovo F5? Pjesnici su čuđeni na svijetu. Samo malo. Koja je uzme na F6, mora uzeti konj F6. Ta tu mi se nešto, nešto mi je preživio. Konj G5. H6. Pa to mi možda nije cvijeće. Možda ja moram. A, zašto ne bi uzeo na F6 i na D6 mu se uvalio?
Uđi Luigi, ajde to. Vidi, ovo imam dama B3 šah, a onda će kon D5. Ako igram kon G5, šta će na kon G5? Prijetim na E6. Aj kon G5. Valjda ću ga svojim smušat svojim konjima. Konjski. Čekaj. Počakaj. Sad idu figurice. Ajde, kojeg ću topa. Ajde ovog. Sad mu valjda ulazim figurama. H6, top E7, HG5, dama G5, top F7. To ne. H6, konje 6. L6, konje 6, top F7. Ma tu je otutulio. Inicijativa je strašna. Mora biti valjda. Konje 6. Top E6 ili konje 6. Top E6 ili konje 6. Ma konje 6 u mesu. U some. U some. I šta sad na to? Igra dama E8. Ma ne igra ništa. Konj D5 igra. Šta igra? Ljudi, govorite. Šta igra čovjek? Čekaj. Igra konj D5. Konj D5 igra. Ne, neće. Ja hoću po E liniji. Svako svoju liniju ima. Znači ja ću top E5. Ja idem na E liniju. On neka se drži D. Presjećem i D liniju. Neću to. To mi se ne sviđa. Ovo mu se... A oće mi mijenja dame. Ljukava lisica. Šta je ovo čovječe? Dobar potis možda. Znači na top E1 igra konj D7. Nije mašina, valjda ne igram protiv kompjutera. Vi ste me isprepadali više. Isprepadali ste mi s tim ko je kompjuter, ko nije kompjuter. Da sam sav... F4. Hrabar potes. Ali vjerojatno opravdan. F4. Moram se korite. Liberté, égalité, fraternité. Dobro, duplam se valjda. Duplam se. Da je ovo čovječ, sve nešto mi pleše, mi figure u glavi, moram se odmaknut, preblizu sam sve, imam osjećaj da stalno dobivam. On hoće konj C5, samo malo. Imam li kakvu foru? Užasno smrdi ovo. Na E8 tamo. Kon G7. Top G7, top E8, top E8, ima na F8. Draw, nema draw. Čekaj, moram brzo igrati, sad sam stao. Kakav draw čovječe boži. Ajmo tu. Kon C5, kon G7, top G7. Pa ja ne mogu više potesa pogoditi. Pa ovaj se dobro žilavi. Nemam vremena. Nemam vremena, ljudi moji. Moram brzo igrati. Nemam vremena. Ovaj koristi kompjuter garant. Prebrzo mi vuče neke poteze. Ovaj koristi kompjuter garant, nema šta.
Pa mislim, možda ne koristi, ali nekako mi je. Ne znam, ajde vidimo. Uf, ova partija mi je, glavu mi je ovaj. Prokuho sam, da vidim. To. To, ne znam, više ste mi isprepadali s kompjuterom, stvarno mi je... Ne koristi, mislim. Vjerojatno ne koristi. Ne, ne igra najbolje poteze po kompjuteru. Mislim, valjda ne igra. Valjda ne igra F5. Di sam imao ispustio dobitak. A, možda nisam trebao ipak uzimat na F6. A, možda te sam i trebao. To. To. Imam li neki dobitak? Dama C8, čovječe. Top je 1. H6. Ništa, kaže da sam puno volji. Ali nemam dobitake. Mislim, bar ga ne vidim. Top je 5, da. Ok, potez. Dama B8, nevratan potez. F4, da, najbolje po kompjuteru. Dama D6, najbolje. Top je, dobro, nisu to toliko teški potez. Mislim, meni bi bili crni mali. To... 0-0 jednako. Čovječ, F5 najbolji potez, jedini potez sam odigrao. Šta je, po kompjuteru jednako. Sve jedini potezi. Top F5 jednako. Ma daj. Ma nemoj zafrkavati. I remi. Pazi ovo remi, čovječ. Pom po kompjuteru sve najbolje. Ja sad nisam htio remi, odigrao sam glupost. I sad sam slabiji. I mi prijeti mat. Mogu je uzeti top F5. Prijeti mi dole mat. Iso, Miki. Kaka, ne, sad sam gotov. Evo sam igrao bez veze, sad da mi prođe red. Ma ne znam više šta bi vam rekao. Svaka čast, tako je čovjek to sve vidio. Ali, teške su te partije, imaš inicijativu, malo vrijeme, malo ovako. Ne vidim protivnika, ne mogu ga osjetiti, jer je nervoza, nije nervoza. I za čas se okrene. Gubile su se takve partije, nisam ja jedini. Baj svima, pripratite se na kanal ako niste, pratite partije, dajte komentare i... Čujemo se, bye!